prve aktivnosti će biti, evo, za neki dan, ja očekujem možda i u nedelju čak potpisivanje potpisa podrške, prikupljenje potpisa podrške za naše kandidata, a onda naravno 3. aprila izbori, umeđu vremenu predizborne aktivnosti koje su normalne, obilazak nekih gradova, nadam se da će predsednički kandidat Srpske napredne stranke posetiti Pirot, vidjet ćemo, razgovaramo da poseti možda neku privrednu granu, neki privredni objekat, ima dosta zanimljivosti i na tu temu, ali ima još nekih mesec dana do toga, pa ćemo usaglasiti i kampanju i dolazak.